Nalazimo se trenutno na izložbi radova dečijih mozaika. To su ukupno tri radionice koje su bile održavane u ovoj godini koja je trenutno polako već iza nas i deca su u te tri radionice izučavali indirektnu tehniku mozaika koja podrazumeva pripremu crteža, rad na privremenoj podlozi i ređanje mozaika i na kraju izlivanje. Ovde smo radili sa prirodnim materijalima, to je sa kamenom, granitom i mermerom i deca su učila čak i obradu kamena, što je za njih bilo vrlo, vrlo interesantno. Nisu imali priliku da se susretnu do sada sa tim u školama, nisu radili pravu vrstu mozaika, uglavnom su radili kolaže, tako da je to za njih bilo potpuno nešto novo i okupiralo im je pažnju i imali su dosta strpljenja i želje da to urade najbolje što mogu, što možemo videti u ovoj našoj sada izložbi koja je obuhvatila sve te radove iz te protekle tri radionice. Planiramo nastavak radionice, u stvari sa otvaranjem ove izložbe krenula je četvrta radionica u nizu, tako da očekujemo i za nekoliko meseci opet novu izložbu i neke nove radove. Ja sam Ilija Arsenin, u školi sam Kosta Trivković, peti sam razred i došla sam na ovu radionicu zato što volim da crtam, volim tako nešto, neke rukotvorine i to mi se svidelo i zadovoljna sam svojim radom. Dobro je društvo, naučio sam kako da pravim, kako da lepim prirodno kamenje. Naučili smo da napravimo mozaik. Naučili smo kako se izliva mozaik, kako sve ima kamenje, kako se to kamenje lepi, kako se seče. Dobar dan, dobrodošli u Kulturni centar Novog Sada. Želim da vas pozdravim, da se zahvalim što ste došli u ovakvom broju, da pogledate našu izložbu, u stvari naše radove koje smo radili cele prošle godine. I ovo su plodovi plodovi ruku naših malih stvaravca koji su ovde među nama. Zamisao ove izložbe mozaika je potekla negde u februaru, koliko mi se čini, Ljiljo. Da. Kada je Ljiljo ovde kod nas imala izložbu svojih mozaika i ja sam joj predložila i preporučila da mi napravimo jednu takvu mozaik radionicu ovde za naše male sugrađane. Ona je na to pristala. I evo, ovo su sada radovi koje smo mi za vas pripremili. Ja bih ipak prepustila Lili reč da vam ona više kaže o tome šta su oni i kako radili i kako smo se u stvari lepo zabavili i družili ovih godinu dana. Ja ću prvo da vam se zahvalim što ste došli u ovako velikom broju da vidite ovako divne radove naših drugara. A onda ću da se zahvalim mojim drugarima koji su sve vreme imali strpljenje da nauče nešto od mene i da im prenesem makar delić mog znanja o mozaiku. I da im kažem da su bili zaista divni, da su to bili mnogo lepi trenuci dok smo se družili i da su im radovi predivni i da bih voljela da negde u nekoj dalje budućnosti i dalje rade i da prenesu i oni nekad nekome ono što smo ovde naučili u ovog druženja. Hvala vam, drugari, puno. Ja bih vas samo zamolila za još malo pažnje, pošto smo mi, kao što smo deci obećali negde od nekih radionica koje smo imali, smo obećali da ćemo im pripremiti neko malo iznenađenje, a to iznenađenje su, pored Kulturnog centra koji nam je omogućio da imamo izložbu i radionicu, imamo i naše prijatelje, a to je Deksiko i Kreativni centar koji su pripremili neke male poklone za vas. Mi smo odabrali 9 radova koji su nam se činili najlepši i najbolji. Svi su oni dobri, ali ovi su se nekako na neki način istakli. Pa ću ja sad zamoliti Lilju da ona prozove ne decu, nego radove. Da. A svako će se negde prepoznati pa će doći po svoju nagradu, ali ja bih krenula od onih od pozadnje. Od pozadnje, yes. Aha. Pa evo prvi mozaik koji treba da primi nagradu je Bubamara. Jel ima neko ovde ko je radio Bubamaru?
čestitamo ti. Ti ćeš ostati ovde sa nama, paži. Je li radio neko ovde leptira? Ko? A ti? Treća nagrada za treće mesto je cvet, ovo je ovde Meksiko. Tvoj ima, da. Jeste pogledali šta ste dobili? Niste dobro. Hoćemo sad da drugo mesto, da, prvo ili drugo? Drugo, hoćemo prvo, ne, drugo, drugo. Na drugom mestu je mozaik riba. Da li imamo autora ovog ovde mozaika? Autor mozaika Lav, da li je tu? Izvoli. Ja polako piću do kraja, da izađem i da vam mašem. I drugo mesto, treći mozaik, jel ima jedno Mile Pile ovde? Izvoli. I sad da vidimo na prvom mestu koji je... Ja mislim da mi ovo podelimo među, samo mi dvoje podelimo. Pa to bi bilo najbolje u stvari. Prvo mesto ćemo da sačuvamo za narednu grupu. Da li ima neko ko je radio mačke ovde? Tri mace na grani. Izvolite. Da li je tu možda neko ko je radio ovu ovde belu sovu? Zvoli. I da li je ovde autor mozaika koji je i pingvin, i sova, i sve.